Želim da ugostim roditelje sa dvoje, troje, četvoro, petoro i više dece kod mene na 5-6 dana, imaće sve uslove za igru, baze, hranu i spavanje. I nekoliko dana posle možda neobičnog, ali i humanog oglasa na društvenim mrežama, prvi Peđini gosti su tu. Petočlana porodica koja živi u enklavama na Kosovu i Metohiji javila se domaćinu Predragu i došla na odmor u okolinu Mionice. Peđa se prvi javio i rekao mi je da li možda mi nađeš neku porodicu. Rekao, evo, ja imam troje dece, ženu, pa bismo volili da dođemo, tako da, eto, danas smo ovdje. A život Srba u enklavama nije nimalo lak. Ovo je bio jedini način da porodica Šarić ode na odmor. Trenutno smo nezaposleni, ni ja, ni žena ne radimo. Ovog leta nismo mogli nikako da putujemo. Javili su se neki drugi prioriteti, druge obaveze, tako da skoro čitav raspust, deca su bili kući. Imate ovdje i da plivate i da igrate fudbal. Šta vam je interesantnije? Meni fudbal. Šta ti kažeš, jel više voliš da plivaš ili da igraš fudbal? Da igram fudbal. Ali ni domaćinu Peđi nije bilo nimalo lako. Posle otvorenog poziva dobijao je na stotine poruka od ljudi kojima je potrebna pomoć. Čak su na njegovu kućnu adresu stizala i pisma. Ja mogu da priuštim se porodica koje dolaze kao i sebi, znači da spavaju gde ja, da jedu ko ja. A ja nisam mogućnosti finansijski niti ekonomski da pomognem za vraćanje kredita, niti izgradnju kuće. I možda ne može da pomogne svima, ali u njegovoj vikendici ima mesta za još gostiju kojima je odmor potreban, a za to nemaju sredstava. Ja sam svakom u inboxu odgovorio na poruke, znači, ali već mi se javila ova jedna porodica iz Orahovca, sljedeće će biti iz Medveđe, ali sam svakom stigao da odgovorim da je sada i kraj avgusta, ali eto do srednjeg septembra još mogu 2-3 porodice da primim, pa ću ovu tradiciju da nastavim sljedeće godine. Znači do 15. septembra na svaki 6-7 dana po jedna porodica može da se javi ili putem pisma, ili putem u inboxu, ili putem tih društvenih mreža. Pa onda nađite vremena za humanost i pridružite se Peđi. Sigurno poznajete nekoga kome je pomoć potrebna.